Gospodin Radovanović, poznato je da često učestvujete, da ste često u samom vrhu i da osvojate prva mesta na mnogim festivalima ovakve vrste. Ovoga puta šta ste pripremili i kako su vaše očekivanja? Naravno, naše udruženje je željno takmičenja, uspeha i dostignuća, tako da odazivamo se svakom pozivu, svakoj manifestaciji koja je nama tako pogodna i koja nam je zgodna, u cilju što boljeg prezentovanja naše domaće hrane i tradicije. Jer kaže, ko nema tradiciju, nema budućnost. Mi smo se odazvali ovoj akciji, manifestaciji, veoma rado i po ne znam koji put. Pripremali smo sve ono što se nekada pripremalo. Tako da od starinskih jela, pita, kolača, sve ono što je bilo na trpezama naših predaka. Da li postoji neko iznenađenje? Pošto je u takmičarskom delu potrebno da napravimo neko jelo koje je specifično. Ja sam listajući po kuvarima zaboravljenog vremena našla jedno vrlo interesantno jelo koje se priprema od pohovane vinove loze sa pilećim belim mesom. Radi se na taj način što se vinova loza popari, naprave se male rolnice koje se pokuju u smesi kao za palačinke, a belo pileće meso se proprži i onda se sve to zajedno zalije pavlekom jajima i zapeča. Mislim da je to veoma interesantno i do sada ga nikad nisam spremala, a ovo je prvenac. Ove godine je prvi put manifestacije prodajnog karaktera. Kako i prodaja ide? Da vam kažem pravo, ja se prodaj uopšte ne plašim. Kvalitetom se borim i evo za sada sam već počela da prodajem, još nisam raspakovala. Tako da mislim da će sve žene ovde koje učestvuju uspeti da prodaju nešto, makar nešto od svega toga. Pretpostavljam da hoće.